Juče je podignuta optužnica za ubistvo devojčice Danke Ilić. Za teško ubistvo optuženi su Srđan Janković i Dejan Dragijević. Optužnicom je obuhvaćen i Radoslav Dragijević zbog sumnje da je počinio krivična dela pomoć počiniocu nakon izvršenog krivičnog dela i neprijavljivanje krivičnog dela i počinioca. Ovaj slučaj od samog početka pratile su brojne teorije zavere. Dok telo male Danke Ilić ili je devojčica živa i dalje, a telo nije pronađeno. Koji su neoborivi dokazi potrebni da bi se neko osudio na kaznu doživotnog zatvora? Mi to danas pitamo ugledne advokate Tomu Filu i Vladimira Marinkova. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste ovog popodneva tu. Hvala Tomo, jer ovo je sada jedna vrsta ozbiljne i profesionalne pomoći i iskustvene i nepoigravanja sa informacijama, već hajde da čujemo na koji način vi vidite ovaj slučaj i da nam date odgovore na ove pitanje koje smo i postavili u samoj najavi, a to je u kojim situacijama se izrečava kazna. Ja sam mnogo razmišljao o tom slučaju. Verujem. I predvideo sam i ovo da će da poreknu sve što su rekli u MUP-u, naročito jer imaju zgodnu okolnost. To je da je smrt jednog od brata i jednog od optuženih. Ja bih predložio da je najpametnije da se vrati u MUP. Zato što policija je napravila greške koje je napravila. Koje, Tomo? Pa greška je, na primjer, vi prihvatite neko priznanje i svi su srećni da oni su priznali. Dobro. A jedan umre brat od jednog od povreda. Između ostalog, znači, to je vrlo zgodno za odbranu da kaže da je da su i to priznali od straha od batina. Šta je najgore od svega? Mi smo u velikom iskustvu koje imam ja, pa ima moj otac, pa ima Veljko Guberina i njegov deda. Znate, uvijek je u 24 sata ono što se uradi, to je važno. To je to. To je to. Ako ja priznam da sam ja vas ubio pod batinom, dobro. I onda se vi pojavite i šta to vredi moje to priznanje kad ste vi živi i zdravi. Znači, gde je problem? Problem je u tome što je on, njihovo priznanje, nije bilo potkrepljeno dokazima. I to je, zato je to treba vratiti u MUP. I postoji još jedan razlog. Ako ga optužiš i onda mu počne suđenje, i on bude oslobođen, onda više nikad se neće ponoviti to krivično delo. To imate sa Čurovim. Neće se ponoviti mogućnost uopšte suđenja za to krivično delo. Tako je. Za njih dvojicu. Za njih dvojicu, da. Tako je. I oca koji ne znam ni zašto je. Ja uopšte ne mogu da razumem. Piše tamo da nije prijavio svog sina što je izvršio krivično delo. Pa to postoji tačka 4 krivičnog zakonika gde govori da roditelji, braća, sestre ne smeju moraju da prijavi. Ne moraju, nemaju tu obavezu. Nemaju obavezu. Da, bliža porodica. Tako je. Da. I treba u tome, suština cele stvari je u tome. Da treba da se vrati u istragu. Inače, ako se završi ovo oslobađajuće presude, kao što se završilo, pa kod Veljka je ovaj Makedonac. Da. Ovaj od Sotirovski. Kod mog oca je neki Uroš Mihajlović. Nisam siguran da nisu krivi ni jedan ni drugi. Ali prošlo je 5 godina, više zabrljali su tragove vamo, tamo i završena priča. Odustajte. Otužilo. Ali više se ne može ponoviti. Zato to kod Čuruvije ima. Ne upoređujem to. Ali samo hoću da kažem. Gotovo, završeno. I umjesto tužilaštvo, da se optuži tužilaštvo, da je krivo za to. Jer znate, i da vam kažem, i svi veliki krivičari su uvijek imali, su polemisali sa tužiocem, a ne sa sudom. Šta meni sud ti? Šta sud
Mene zanima kad uđem u sudnicu, kad sam ulazio ranije u sudnicu, a kolega ulazi i sada, mene je zanimalo šta čime tužilac raspolaže. A nemam ja opterećenje da li je on kriv ili nije kriv, baš me briga. I to je surovo što kaže. Ali je tako. Ali je tako. I to je jedino, i kriv je tužilac za sve oslobađajuće presude. Jer 90% ovih mojih koji sam branio... Bili su krivi. Bili su krivi. To je ono što hoću. I još najvažnije od svega, veliku simpatiju imam prema toj maloj. Zato sam to i čitao. Ne znam kome da toliko... To je jedna... Baš nas je pomerilo emotivno. Ja svaki put pričam i svaki put reagujem i razmišljam. Ne znam. Nadam se da je živa. Jer ja i Jurić... I Jurić misli i ja se nadam da je živa. Da je nešto... Da drugim putem se je otišao. Aha. I treća i poslednje... Što mora da kažem, i upravo je ovaj kolega iz Zaječara koji brani oca. Kaže, nismo mi dokazali da je ubijeno. I nije dokazano. Nije ono što nema dela, nema tela. Da. Nego to nema. Pa jer imate to kod ratnih zločina. Evo kod ovog Belivuk imate fotografije da je ušao čovjek da nije više izašao. I svedočenje, nije to tako na pamet. Ali ovo, odavde, ja jedva čekam da vidim tu optužnicu. I šta biste vi, evo, izvinjavam, zaprostite, nego nam je Toma prvi put, pa i da pitam i na kontu iskustva, šta biste vi sad tražili od tužilaštva? Ovo što, kao što ste i pre... Da ne optuži uopšte. I sud da vrati tu optužnicu. Neka izađu ljudi na slobodu. Nije to strašno. Ali da mora da se radi tako da se utvrdi definitiv da je dete ubijeno i da su oni to počinili. To je, zato je policija potrebna. Jer Gašić je pogrešio. Zato što nije vršio upoređenje. Znate, nije bitno šta ja priznem pod batinom ili pod pretnjom ili tako dalje. Nego je bitno da to što sam ja priznao mora da bude praćeno dokazim. Znači, mora da bude oštećeno na auto. Mora da DNK da bude unutra, karvari... Toga nema. Pa nema ništa. Pa zato im pričam da se nadam da je živa. Eto, to je. Evo sam sa mlađim kolegom, ne. Sa mlađim kolegom, ali prilično uspešnim, zanima me prosto kako vi vidite ovaj slučaj. I ono, evo, sad sam saznala taj podatak kada je Toma izgovorio to da vam je deka, gospodin Guberin, ja sam potpuno fascinirana, bila skoro ekranizovana taj serijal o njemu i bila sam u varijanti, evo ovako ljudi treba da se bave pravom, tako da svaka čast, ali naravno tu je bilo i puno umeća, razumevanja situacije, nije to samo papir, odnosno neki se sad to oslanjaju, evo tako zakon kaže i to ne može, nego to su ljudi. I zanima me na koji način iz vaše percepcije sada vidite gde su napravljeni propusti, gde bismo trebali da se vratimo, na koji način da to naravno bude pravno, da ima svoju pravnu potporu. Ja mislim, ja moram da se složim sa kolegom Tomom i da ovde definitivno se mora vratiti u istragu, da se mora istražiti dalje. Ali isto tako, iz moje perspektive, ja mislim da je ovo bila jedna taktička igra od strane tužilaštva, jer je njima isticao rok od 6 meseci da okončaju... To su se mnogi zapitali, zašto sad ovog baš posljednjih dana ističe rok? Zato što ukoliko tužilaštvo ne završi istragu u roku od 6 meseci i ne optuži osumnjičene, oni moraju da budu pušteni na slobodu. Ovako smatram da je u pitanju bila taktika da je najverovatnije, imajući u vidu informacije koje mi imamo danas, jedna preuranjena optužnica podneta koja će biti vraćena na dopunu, to jest na dopunu istrage, da bi moglo da se obezbedi da ova lica ostanu i dalje u pritvoru. E sad, da li je to jeste nešto što zakon omogućava? To je zakonito postupanje. Sad, da li možemo da pričamo o zloupotrebi zakona ili ne? S druge strane, možemo da pričamo i o tome da ovde pritvor može da se dalje produžava i u cilju zaštite tih lica, jer mi ne znamo kad oni izađu napolje, manje opasnost da će oni ponoviti delo, nego je veća opasnost da će ih neko na ulici uhvatiti ko zna šta. Jel tako se njima uraditi? Jasno, sve ove emocije koje svi imamo, zaista. Apsolutno, da.
Jer ako je, jer ako je to delo učinjeno tako kako je opisano nama, to je zaista gnusno. Da, to je jezivo. Ali opet je za doživotnu robiju. To tu onda nema. Nema ovog pitanja koje smo postavili na početku. Opet što kaže kolega Toma, zaista je čudna cela ova situacija da nema udubljenja na kolima, nema tragova na kolima na mestu gde je trebao da bude udar, nema tragova DNK, nema tragova krvi, nema ničega. Onda to jalovo pretraživanje te deponije koje je trajalo... Što to malo? To je trajalo tri nedelje? Tako je. Da, tri nedelje su naše ekipe... Zato što traže. Ali trebalo je da odmah da dovedu ovog okrivljenog. Na lice mesta. Da lice mesta pokaže kako je... Da je bilo, gde ti je auto, kako u automobilu. Da. To je suština priča. Nemoguće da su oni transportovali, da su prvo, Bože, ugušili dete, udavili dete u automobilu, onda transportovali na deponiju, zbacili na deponiju, da ne postoji ni jedan jedini trag. Da kriminalistička tehnika nije mogla automobilu da pronađe, ni pas da nije mogla da pronađe. Ni pas da nije mogla da pronađe. Zaista je čudno. Zaista je čudno. Ali... Istraga mora da se sprovede adekvatno, da ne bi došlo do toga da neko koji je zaista kriv uspe da izigra zakon zbog loše sprovedene istrage i da bude oslobođen. Dakle, da se istraga sprovede kako je potrebno, da se dođe do onoga što je ranije u zakonu se zvalo materijalna istina. Znači, do zaista istine o tome šta se desilo. Šta se desilo Maloj Danki. Da li su ovi ljudi za to odgovorni. Uopšte odgovorni. Meni se i to nameće nekako, ali potpuno, kako da vam kažem, ja sam laik, nego više na osjećaj. Vrlo je prosto. Kažite. Vi tvrdite da su iznuđeni iskusi. I dokaz za to je smrt brata od ovog jednog. Savilježa, kako se zove. Da. Ja iz starosti zaboravljam imena. Ali profesionalno uvek ne potrebići. Dragijević. Ba Dragijević. Njegov Radoslav se zove njegov brat. On je u sudskoj medicini utvrdila da nije tačno da je umro od infarkta, već ima povrede po njemu. Dobro da smo bar tu informaciju dobili. E pa to je vrlo zgodno za odbranu optuženu da govore da mi smo bili tučeni pa smo zato priznavali. Imate mnogo dobrih za odbranu. A ne znam da li je tako ili nije tako. I sad na koji način prosto, mislim... Da se nastavi policija. Da policija. Evo sad je Ivica Dačić, ministar unutrašnjih poslova, neka on pokuša da reši. Da vrati. Meni se ovde ostavlja, ovo što ste vi malo čas rekli, to pitanje da li su ovi ljudi uopšte krivi. Pa ne znam. Čak, ja ne znam ni da je, jer kad se pojavilo ovo u Beču, oni su sve svi stuštili, jer to postoji mogućnost. E sad imamo dva komentara, da je tu kao, kad se ona pojavila u Beču, javnost reaguje, a tu je trebalo da bude skrenuta pažnja, a vi, ja mislim isto da ne. Ja isto mislim da ne. Nego jednostavno su tražili svud. Pokušavali su da rade, ali prekasno. Morali su da se upoređuje. Znate, sve vreme. Zato ovaj pričam. Mene prebiju i ja priznam da sam vas ubio. I vi se pojavite živi i zdravi. Bili ste negde na vikendu ili tako. Ništa onda? I ništa, dalje nikom ništa. Zato što ja ne znam da nije se ovo desilo sa bratom. Možda bi verovao da. A ovako, Boga mi, sumnjivo. Ali ova promjena, uslovno rečeno sada iskaza njihovih, to je... To je logično u procesu kad vi imate branioce da će vam takve stvari savjetovati? Pa, znate šta, pogotovo u predmetu u kome je zaprećena doživotna robija, logično je da će se... da će se okrivljeni braniti na svaki način da praktično sačuva svoj život u neku ruku. Ono što se ne dopušta kad se mi branioci pitamo, to je da ako ikako moguće da se izbegnu te situacije, da se prizna pa da se to priznanje povuče, niko, ni jedan sud nikad nije poverovao povučenom priznanju, sem u situacijama koje kolega Toma pominje, a to je da postoje neoborivi dokazi da je bilo prisile. To je jedina situacija kada bi sud mogao, i to je upravo jedan ključni moment za odbranu u nekom budućem postupku.
pogotovo ukoliko se ostane samo na ovim posrednim dokazima o kojima sada pričamo. Dakle, ja koliko sam uspeo da ispratim, mi imamo dokaze koji su vezani za GPS lociranje vozila, kameru koja opet potvrđuje samo lokaciju vozila i svedoke koji mogu da potvrde to. Mi nemamo ni snimak... Ni devojčice, ni upravo da je ušla, izašla, ispraćena. Ništa nema. I to je ono što ovaj slučaj čini strašno. Drugo pitanje je koliko je trajalo to. Prvo je to tu pitanje. Jer majka je rekla da je dete za 2 minuta dok je otišla do kola. Dok se krenula da uzme sok, ušla je u kuću za dečaka, za sina da uzme sok. Iz kola, u kola, ne u kuću. Iz kola, da. Iz kola da dovede, to je minut, dva. Dobro. Kada je moguće da udare dete, pa onda da ga ponesu, pa da ga stave unutra, pa da beže odande da ih ne vidi. To je malo vremenski to... Ne uklapa se. Pa zato ti kaže. Svako priznanje mora da se uporedi sa činjenicom. Znate, da vam kažem milion priča. Ovaj kaže i pod prinudom, evo kako, pokaže pištolj. Više njegovo priznanje ne znači ništa. Iz tog pištolja je ubijen ovaj i gotovo. Završen. Tako je i za pušku i za Zorana Đinđića i tako da. Znate, to je to priča, ta priča. Moraš da uporediš jedno i drugo. Da, stiče se utisak tih propusta, ali ovo sad bi moglo da, hoću i to da vas pitam vrlo otvoreno, jer ovo sad neki presedan, Tomo, vi iz vaše dugogodišnje prakse, ne znam, jesmo mi imali ovakav slučaj? Ne, ovo nisam, ja nisam imao. Ono kao stara Jugoslavija, pa znam, ovakav slučaj ne. Imao sam raznih slučaja. Da, znam da jeste, ali ovakav ne. Jel onda bi, mislim, ne kažem da treba da postoji opravdanje, ali jedna vrsta zbunjenosti, pa kao to, jedan put stotinu ljudi izlazi, traži, ne zna se organizacija šta rade, šta traže. Ako ja... Ili ne, ili ne. Ako ja mogu da vam kažem jednu stvar, apropo tog pitanja, iz moje neke perspektive, ono što se pokazalo u proteklih 10 godina, je da svaki slučaj ubistva koji smo imali, koji se rešavao kroz novine, je bio problematičan. Znam. I to je... Znam i tačno na koje mislite, da. To aktivni su predmeti i dalje. Ali potpuno je normalno da se javnost interesuje, pogotovo kada su neki ovako gnusni zločini u pitanju ili neki drugi. Kada to ima neku udicu za javnost. Ali kada to preraste u istragu određenih medija, u bacanje raznih teorija, teorija zavere, to zagađuje predmete. Zagađuje predmet u sudskom smislu. I vi, evo, kolega je pomenuo i predmet Ćuruvija. Mi smo u tom predmetu saslušavali 100 i ne znam nijakoliko svedoka. I onda dođete u situaciju da na pretresu pitate svedoka, on priča vama nešto 10, 15, 20 minuta i vi njega pitate odakle vam ta saznanja. A vama svedok kaže pa iz medija. I vi sad imate svedoka koji ništa ne vredi. A svedok je. A svedok je. I došao je sa nekim informacijama koje će onda podeliti sa sudom koje on zapravo pokupio iz medija. I to je veliki problem. A zamislite danas, ovo je bilo 99. godine, pre digitalizacije. Danas dostupnost informacija, dostupnost teorija, dostupnost svega zagađuje mnogo više istragu. A da završiti potpuno priču da smo se više izgubili gde je bio početak. Što to više raste, to je teže rešiti zločin. A to je cilj, zapravo, rešiti zločin je cilj svakog postupka. Što znači sada, da ovo što ste rekli malo čas, znači, vraća se policiji ponovno... Ja to predlažem. Vi to savjetujete, da vi to predlažem. Da se ta optužnica vrati i da se vrati u MUP. Ali, znači, čekajte, Tomo, ali ako nemamo sve ovo što nemamo, znači, ovo što ste vi uvek tražili od tužilaštva, pa dolazili u te konfliktne situacije, uslovno rečeno, s čime tužilaštvo raspolaže? Nisa će po meni, prema onom, volio bi da vidim optužnicu. Jer, između ostalog, je optužen otac da nije prijavio sina. To mi je jasno. Ne mogu da verujem da takvu glupost može neko da napiše. To u novinama mogu da napišu. Ali ne u optužnici. Ne verujem da je to da nije znao. Pa vidite da može. Pa vidite da može. Pa očigledno, možda je hteo za ovog drugog,
Ali i za tog drugog ne može ni to. Prvi, da, ne može, tako ne može nikak. Isti otac. Da. Pa, ne, da, nije, ne može... A za ovog drugog da bude dobro, da. Da tuži ovog za drugog. Jer inkriminiše svog sina. Da, zajedno su inkriminiše. Ne znam, ja... A zašto? Po meni je policija da se traži i dalje dok se... da se nešto nađe. Malo vidim to vaše oko. Znate kako mi uvijek deluju advokati koji su odbili? Kao, ma znamo u stvari sve, ali prosto nismo u mogućnosti, ali nekako kao da vam se slažu određene slike koje bi mogle, pa evo, oboje smo se pogledali jednu trutku, oboje smo znali na koji slučaj mislimo gde su mediji zagadili, a da se zapravo vukla neka potpuno druga priča, pa i okrivljeni neki drugi ljudi, pa izašli iz zatvora. Tako da... da. Ima, znate, ima, može da je skrljavljeno dete, da je leš, ne daj Bože, ali da je skrljavljen. Da je sečen ili ne znam nija šta. I to može da se desi. Ne znam nija, ali uporno, upornošć će policija do nečega doći. Da jesu krivi ili da nisu. A do tada ovi ljudi da budu u pritvoru? Ne, pa ne budu u pritvoru ili budu posle izvesnog vremena moraju da budu pušteni. Da, i to je tačno. Ako se ne nađe rešenje... Šest meseci u istrazi. Posle toga može. Može, ali opet ne... Ali tu sad mora da se vodi računa o ljudskim pravima, koliko oni smeju da budu u pritvoru. Kao Mišković je pušten zbog toga što je predugo bio. Da. A ne zato što nije bio kriv. Evo sad da smo čuli, znači koliko oni maksimalno mogu da budu u pritvoru? To je to što ste malo rekli. Istraga do optuženja 6 meseci. Nakon toga mogu da budu u pritvoru do pravosnažnog okončanja postupka ili do odlaska na izdržavanje kazne ako su osuđeni. Ako se ne optuži, nego se vraća nazad, onda ne može da traje ad calendas graecas, nego... mora neko vreme pristojno. Pristojno vreme, da, postoji ta procena. Strasburu, tako je, kada su ljudska prava u pitanju. Zakon nije ograničio, ali tu bi onda bila povreda člana 5. Kakav vam je osjećaj, Tomo? Baš osjećaj, sada spetam... Osjećaj je užasna simpatija, empatija prema tom detetu. Ja ne verujem da neko voli tu decu kao što volim ja. Ali ja još uvijek nisam siguran da nije živo. Jer jedino da se Jurić i ja ne slažem. To je doživotne robi bez prava na pomilovanje. Bez prava na pomilovanje ne može. E, to ne može. Ne može. Bez prava na pomilovanje to se jedino nismo složili. A za doživotnu robu i da. Ovo je za doživotnu robu. Ovo je za doživotnu robu. Sigurno, to nema razgovora o tome. Ne biste branili ovo? Branio bi pod uslovom da nisu krivi. Ali ako su krivi... Ovo ne biste mogli. Ovo ne biste mogli. Ne bi želeli. Ne bi želeli. Ali ako bi me došli da me angažuju, mi po zakupu, po... Ne, znam da svako ima pravo na odbranu zemlje, to je jasno, ali možete i da birate, da vam stomak jednostavno... Po kodeksu advokatske etike moraš da prihvatiš svaki predmet ili da izmisliš nešto, neku priču, a ja nisam sklon izmišljenju. I ja dva puta sam odbio i... A vi? To je dovoljno. Da li bih joj branio? Da, mislim u ovom slučaju. Ako bih verovao da su nevini. Da nisu krivi. Samo po tim uslovima, znači. Ali samo moram da kažem još jednu stvar, apropo osjećaja. Da, oprostite. Ne, sve je okej. Moj osjećaj je takav da ukoliko ja verujem da su nevini, pa uzmem da ih branim, da vjerujem da bih imao relativno lagan slučaj da ih odbranim u ovom trenutku. Bravo. Da, nije uopšte nikakav problem. Sve jasno, mislim, sve jasno. Jasne su procedure, jasni su propusti, jasne su mogućnosti. Utvrđeno, jer... A jasni su i osjećaj. Jer smo mi svi ubeđeni da je dete ubijeno. Ali nismo. Nismo. Znate, uvijek je. Pa onda već to je dovoljno. Tako je. Ne i samo emotivne želje da to ne bude. Nije. Nije samo bajkovita priča, nego... I priča in dubio pro reo, to je u svakom sumnji za optuženog. Mora da korist za optuženog. Svaka sumnja. Tako je. In dubio pro reo, to je to. Nadam se
Da. I eto, mislim, otvara se to pitanje, ja ću sada biti direktna, mi smo nekako iskomunicirali, govorili o konkretnom slučaju, ali, je li to sad može da se iščita, stvarno da ne ulazim u teorije zavere, ali da se neko krije iza ovog slučaja? Političari ne, ali možda je neko da je to uradio. Možda je kidnapovano dete, možda je dete prodato, možda je, ko ti zna šta je? Ja se nadam da je Jurić u pravu i da delim njegovu nadu da je dete živo. Da je devojčica živa, da. To bi voleo da bude tako. Pratimo i nadamo se. I nadam se da, ma čuje vas ovih sa pravih mesta koji treba da vas čuje kad je tužilaštvo. U pitanju ne znam kako će da opravdaju sve to ili će zaista, čekaj malo, stavimo da razmislimo da ovo vrate na mesto gde mu je mesto. To je u MUP. Da Bubov traži i dalje. Veliko hvala što ste gostovali ovog popodneva i mislimo da negde Danko se raduje i dalje, naravno, samo što nije sa svojim roditeljima. Dug pravosuđa u meni, moj. Dug pravosuđa, vaš. Zato ste došli. Hvala vam veliko. Inače popodne ne bi došli. Veliko vam hvala. Pozdravite Vesnu. Veliko hvala. Hvala. Prijatno. Hvala vam.